Dobro večer, poštovani gledalci, pratite informativnu emisiju Dan Radio Televizije Santos. Moje ime je Tijana Kostadinović i na samom početku pogledat ćemo koje su to vesti obeležile današnji dan. Nastavlja se podsticaj u razvoju starih zanata. Šestočlana porodica iz Čente dobila novi dom. Otvorena nova izložba u Kulturnom centru Zrenjanina. Za vikend sunčano vreme. Gradonačelnik Zrenjanina Simo Salapura posetio je Gizelu Nemet, preduzetnicu koja je dobila bespovratna sredstva od grada na konkursu za razvoj starih zanata i poslova domaće radinosti. Ovom prilikom, u duhu praznika, gradonačelnik je simbolično učestvovao u farbanju jaja, nastojeći da pokaže kako izgleda život u multikulturalnim sredinama, gde je međusobna podrška veoma važna. Gradonačelnik Zrenjanina Simo Salapura posetio je Gizelu Nemet, preduzetnicu koja je dobila bespovratna sredstva od grada na konkursu za razvoj starih zanata i poslova domaće radinosti. Kroz podršku preduzetništvu i starim zanatima u posljednje tri godine grad Zrenjanin opredelio više od 20 miliona dinara. Prošle godine po prvi put opredelili smo 2 miliona dinara za podršku starim zanatima i poslovima domaće radinosti i evo nas danas ovde upravo tim povodom u poseti kod Gizele Nemet koja u stvari pravi umetnost od voska, to su različiti proizvodi i ovde smo danas došli da obiđemo, da vidimo kako sve to funkcioniše, da se raspitamo da li možda kroz budući konkurs da unapredimo neke uslove, ali ono što je najbitnije želim da istaknem i naglasim da već sledeće nedelje raspisujemo konkurs za stare zanate, za poslove domaće radinosti. Ja pozivam sve zainteresovane da isprate vest na sajtu grada i da se uključe i konkurišu i naravno dobiju sredstva od grada Zrenjanina. Visina sredstava bit će i kao prošle godine 2 miliona dinara. Prošle godine na taj prvi konkurs prijavilo se 7 aplikanata. Dobili su sredstva za različite namene, dakle od nabavke repromaterijala do nabavke alata za proizvodnju starih umetnina i proizvoda koji se tiču ovog konkursa. Tako da konkurs će biti otvoren dve nedelje i očekujemo, još jednom pozivamo, dakle, da se prijave za konkurs. Ovom prilikom u duhu praznika gradonačelnik je simbolično učestvovao u farbanju jaja, nastojeći da pokaže kako izgleda život u multikulturalnim sredinama gde je međusobna podrška veoma važna, a ujedno je i svim sugrađankama i sugrađanima koji slave najradosniji hrišćanski praznik po gregorijanskom kalendaru, poželeo da ga provedu u miru i ljubavi. Zrenjanin je multikulturalna, multinacionalna, multikonfesionalna sredina i evo upravo danas jeste radna poseta, ali u ovoj kući, u mesnoj zajednici Mužlja je i Veliki petak i mi jesmo jedinstven grad po tome da se i podržavamo i zbog toga evo želim da čestitam i svim vernicima koji slave Uskrs ovog vikenda, dakle da im čestitam i da im poželim dobro zdravlje i blagostanje. Ova preduzetnica iskoristila je sredstva za razvoj svog kreativnog biznisa, proizvodnju ukrasnih sveća koji joj pored zarade pričinjava i veliko zadovoljstvo. Ja sam se odlučila za ovo jer sam od uvek volela sveće i htjela sam da napravim neku svoju, jedinstvenu, jer ove iskalupe me nisu privlačile preterano i kad sam smislila kako bih, to što nisam viđala često, to je bilo ovaj način i i naručila sam svoj prvi vosak i napravila sveću i tako je sve krenulo u tom pravcu. Pa treba kreativnosti, za ovakvu vrstu treba. Što se u kalupe stavlja, tu nema neke kreativnosti, malo znanja kako raditi sa voskom i to je to, ali za ovo treba malo više kreativnosti. Koliko ste zadovoljni s tim, evo, do sada dobijanja sredstava, pokretanja tog biznisa, kako je sve proteklo i da li ste na kraju zadovoljni svim? Jako sam zadovoljna i stvarno sam zahvalna na tome, ovako mogu i cene da napravim malo pristupačnijim, pa sa prodajom tu i tamo, kako kad ima raznih talasa i boljih i slabijih, ali pretežno je ok. Ja sam nabavila repromaterijal, opremu još nisam nabavljala jer nemam potrebu još za tim, zato što ne pravimo te velike količine još, ali repromaterijal je skroz bio dovoljan za sada i stvarno sam zahvalna. Ideja je odlična. Podsticaj starim zanatima i domaćoj radinosti grad Zrenjanin će nastaviti, a sve informacije o narednom konkursu zainteresovani sugrađani mogu naći na sajtu grada.
Šestočlana porodica Marković iz Čente uselila se danas u svoj novi dom. Na inicijativu predstavnika Saveta mesne zajednice Čenta, Fondacija Humana srca iz Beograda odlučila je da ovoj porodici pomogne u vidu renoviranja kuće. Prema rečima izvršne direktorke fondacije Nikoline Đurić, uloženo je 4,5 miliona dinara. Kako jedna plata glave porodice nije dovoljna za život šest članova, svi ljudi dobre volje mogu pomoći porodici uplatom na dinarski i devizni račun. Šestočlana porodica Marković iz Čente do skoro je živela u trošnoj kući. Na poziv predstavnika Saveta mesne zajednice Čenta, humanitarna organizacija Humana srca iz Beograda odlučila je da pomogne ovoj porodici u vidu renoviranja kuće i tako danas vrati osmehe na tužna lica Petre, Petra, Ivice i Ivana. Fondacija Humana srca je osnovana pre dve godine u Beogradu sa idejom da se pomogne slabijim i ruralnim sredinama u Srbiji, pogotovo deci i omladini. To je jedan od naših osnovnih ciljeva. Naravno, pored tog cilja tu su i drugi ciljevi kao što je stipendiranje omladine, podržavanje i podrška institucijama koje se bave zaštitom ranjivih kategorija društva, osoba sa invaliditetom, starijih nemoćnih lica i tako dalje. Nas je kontaktirala mesna zajednica Čenta. Onog momenta kada su nas kontaktirali, mi smo izvršili sve provere, terenske provere, kontaktirali smo mesnu zajednicu, došli smo u porodicu i videli smo da je njima zaista potrebna pomoć. Kao što ste videli, četvoro dece, živjeli su u jako, jako teškim uslovima. Samo je otac Srđan poslovno sposoban i zaposlen je, majka ne radi, brine o njih četvoro i maloj bebi koja ima godinu dana, tako da smo odlučili da kompletno sredimo kuću, opremimo je, bela tehnika i sve što je potrebno. Jel biste nešto poručili našim gledalcima? Pa poručila bih da u ovim teškim vremenima da nam je upravo sada najpotrebnija ta humanost, ta empatija i da naše malo nekome znači mnogo. Predsednik mesne zajednice Čenta imao je samo reči hvale za porodicu Marković i izrazio je zahvalnost predstavnicima fondacije. Krajem prošle godine došli smo na ideju da kontaktiramo fondaciju Humana srca s ciljem da pomognu porodici Marković, pošto su u jako lošem stanju materijalno živeli, nisu u jako lošem stanju kuća izgledala i to. Oni su se odazvali odmah na prvi poziv, došli, izašli na teren, pogledali, napravili smo dogovor i čekali smo samo prve prolećne dane da može da se krene u realizaciju posla. Kažem, odradili smo, počeli smo u martu mesecu da radimo i evo vidite i sami da je sve super odrađeno, akcija je uspela, te ovdje im se zahvalim što su to odradili. Mi u Čenti imamo dosta takvih socijalno ugroženih porodica, bilo i ranije nekih akcija od strane drugih organizacija, evo sad smo i sa njima to uspeli da odradimo, tako da nećemo stati, pomagat ćemo i dalje koliko možemo, što je u našoj moći, tako je. Sad na njima je da čuvaju, da održavaju to, pa sad... Šta biste rekli o porodici Marković? Pa, mislim, ja njih znam dugi niz godina, Srđan je inače tu, ja sam ga i zaposlio, radi ovdje u Čenti kao komunalni radnik. Dobra porodica, siromašna, ali mislim dobra, znaš. Siromašna, ali bogata, obzirom da imaju četvoro dece. Tako je, tako je, tako je. Imaju četvoro dečice. A kažite nam, je li u Čenti natalitet dobar? Je li ima dosta porodica sa više dece? Pa ima onako. Ima, nema puno porodica, ima 4-5 porodica, ima 4-5 porodica sa po 5-6-7 sedmoro dece. Isto su u lošem materijalnom stanju. E sad vidjet ćemo ako bude šta moglo u narednom periodu opet nekako nekog da pomognemo, da izađemo u susret, da tako. Predstavnici Fondacije Humana srca obradovali su mališane i željenim poklonima, a naša ekipa iskoristila je priliku da porazgovara sa ovim naizgled malim, ali zapravo velikim ljudima i njihovom majkom. Bilo je teško, malo nam je kisno unutra, nije mnogo, ali malo, a sad je bolje i lepše i veće. Kažite mi, jeste ušli unutra, kako vam se čini kuća? Kuća je prelepa unutra, sve nam se sviđa, predivno. Kažite mi, šta vam je nekako najteže trenutno?
Ništa mi nije se najteša, sve kako treba. Kako treba. A jel ste zaposleni vi ili suprug? Nisam, ja sam domaćica kući. A suprug? Suprug radi u firmu Zelenilo. I kakav je život sa četvoro deca? Lep mi je. Malo je težak, naporan, ali lep. Koji si razred? Treći. I kaži mi kako ti je u školi? Pa malo dobro. Jel nešto engleski malo koči, a? Da. Dobro. A kaži mi kako ti se sviđa kuća? Pa super, sviđa mi se jako. Jel sobu deliš sa bratom? Da, delim. I šta ste se dogovorili, imate neki krevet na sprat, ko će gde da spava? Ja ću gore, on dole, to sam ja stariji od njega. A možete meni da kažeš kako se vi igrate? Moj brat se pomalo igra sa mnom futbala. On pogotovo ne voli futbal, ja hoću sa njime da ga naučim da igra futbal bolje. Imam tamo u razred moj koji jako voli futbal. Aha, ti si igraš u školi sa drugarima futbala. Da. A kaži mi, šta ćeš ti da budeš kad porasteš? Ne znam, futbala možeš da. Ali sve to kad šta? Završim školu. Bravo. Kako ti imaš godina, Ivica? Čeđa. A kaži mi, šta ćeš ti da budeš kad porasteš? Čečajac. Policajac. A jel se tebi sviđa kuća? Da. A kaži mi, jel voliš da se igraš sa Sekom? Da. A bi volio da budeš futbaler? To ne bi volio. Ne. A kaži mi, kako ti se sviđa kuća? Kakva je kuća? Nova. Lepa? Da. Otac Srđan vredno radi svakog dana kako bi prehranio svoju porodicu, a kako je sam istakao, trudi se da njegova deca ne budu željna čokolade. Kako jedna plata ne može da prehrani šestočlanu porodicu, svaka pomoć Markovićima bi dobro došla. Svi ljudi dobre volje mogu pomoći porodici uplatom na dinarski i devizni račun. Nadamo se da će mala dela ovoj i mnogoj drugoj deci trajno zadržati velike osmehe na licima. Sinoć je u izložbenom salonu Kulturnog centra Zrenjanina otvorena izložba grafika studenata Fakulteta umetnosti iz Niša. Izložba sadrži 90 grafika. Izložba je otvorena do 9. aprila. U izložbenom salonu Kulturnog centra Zrenjanina sinoć je otvorena izložba grafika studenata Fakulteta umetnosti iz Niša. Izložba sadrži 90 grafika različitih dimenzija nastalih u periodu od 2022. do 2023. godine. Ima ideju prezentovanja godišnje grafičke produkcije na osnovnim i master akademskim studijama ovog Niškog fakulteta. Redovni profesor i doktor umetnosti Slobodan Radojković i magistar Bojan Živić sa asistentkinjom doktorkom Jovanom Đorđević zajedničkim arbitiranjem sačinili su izbor radova studenata osnovnih i master studija. U pitanju su radovi studenata koji su nastali na predmetu grafika u proteklih godinu dana. Grafika je na fakultetu u Nišu obavezan stručni predmet koji radimo na studijskom programu slikarstvo i studijskom programu grafički dizajn. Za razliku od ostalih fakulteta koji imaju taj modul, kod nas je ovo znači samo obavezan stručni predmet. Ali kvalitet naših radova, radova naših studenata ne zaostaje za kvalitetom studenata i radova na ostalim fakultetima. Program kod nas je sačinjen tako da na prvoj godini studija prolazimo kroz tehnike visoke štampe, linoreza i drvoreza i kroz niz nastavnih jedinica. Na drugoj godini studija prolazimo kroz sve tehnike duboke štampe, dok na trećoj godini učimo tehnike ravne štampe i propusne štampe. Na kasnim godinama studija studenti se opredeljuju za jednu tehniku koja im je najviše legla u proteklim godinama, tako da zajedno pod mentorstvom profesora Slobodana Radojkovića i Bojana Živića dalje razvijaju tehniku i svoj likovni izraz. Teme na radovima su raznolike, mi uglavnom ne zadajemo studentima temu. Imamo te nastavne jedinice gde su oni slobodni da izraze ono što žele. Koliko studenta učestvovalo u izložbi? Učestvovalo je preko 50 studenata zapravo. Zato je izložba veoma bogata, ali mislim da je postavka svakako čitljiva i mislim da će se dopasti publici. Jeste već negde imali izložbu? Ovako kolektivno predstavljanje je prvi put ovde u Zrenjaninu.
ali bilo je u drugim mestima u Srbiji. Svi zainteresovani izložbu mogu pogledati svakog dana sve do 9. aprila u izložbenom salonu Kulturnog centra Zrenjanina. U onim najtežim trenucima niste sami. Mobilna pogrebna služba je nova usluga javnog komunalnog preduzeća Čistoća i zelenilo i dostupna je za sva naseljena mesta 7 dana u nedelji. Zakazivanje dolaska službe možete obaviti pozivom na broj 023 315 0968 svakog dana od 7 do 21 čas. Dolazimo na lice mesta u najkraćem mogućem roku, svakog dana u periodu od 7 do 15 časova i pružamo svu neophodnu pomoć i uslugu, kompletan asortiman svega što je potrebno za zakazivanje i obavljanje sahrane. Sve možete obaviti na licu mesta, ne napuštajući svoj dom. Zruker. Zrenjanin igra snuker. Gomex, vikend akcija. Suva pančeta, cena za 100 grama, 119,99. Čokolada za kuvanje, Desert Chef, 300 grama, 199,99. Svinsko mleveno meso, 800 grama, 499,99. Vaš Gomex. Iznenađenja vrebaju iza svake krivine. Obezbedi svoje vozilo u svim okolnostima. Sve se menja na proleće, samo kasko uvek ostaje. Zaboravi brige, a ne osiguranje. Iskoristi popuste i poklone do kraja aprila. Dunav osiguranje. Prijatelj ostaje prijatelj. Ne budi prazna glava bez stava. Za sve koji se ne boje da uspravno stoje. Ukrštene reči. Zoran Kostić, Cane i vaša Laguna. Probajte prefinjeni ukus italijanske recepture. Zlatiborac mortadela. Gusto eccellente. Zajedno gradimo bezbednu budućnost. I za kuce i za mace, šape da poližeš. Hrana za kuce i mace samo 195 dinara. Industrija mesa Matijević. Gomex, specijalna ponuda, 100 artikala po 100 dinara, energetski napitak Hel, 2 komada, pašteta Argeta, šumeće tablete i još mnogo toga, od 18. do 31. marta. Vaš Gomex. Planirate da sejete pšenicu? Onda birajte sorte pogodne za sve uslove gajanja. Anapurna, Airbus i Abač. Provereno dobro seme. Ekskluzivni distributer Agroglob. Savršenstvo nije samo reč. Ono označava sve što prevazilazi normu. Oslobodi se stare izvesnosti i prihvati nove oblike energije. Idi sve do kraja. Jer ništa nije nemoguće kad izađeš iz kalupa. Najnoviji Hyundai Tucson. Još bolji. Sa novim izdanjem poljoprivredne emisije Agročas dolaze nam i nove zanimljive priče. Emisija Agročas i ove subote vodi vas kroz razne sfere života i poljoprivrede, pa ćemo tako ovog puta videti gde se i kako razvija ruralni turizam. Da nam sela budu bliža, treći krug i posete gradonačelnika Mihajlovu. Od tradicije do savremenih metoda u poljoprivredi, gost Bogdan Basta.
završen državni put Orlovat-Botoš-Tomaševac. U ovoj emisiji pogledajte kako je gradonačelnik Zrenjanina farbao jaja na Veliki petak za katolički Uskrs. Treće veče 26. spomenara uz pesmu i igru održano u Banatskom Karađorđevu. Emisija Agročas subotom od 17 i nedeljom od 14 časova. Emisija Vikendica, autorki i voditeljke Dejane Tucić ove nedelje u prazničnoj atmosferi sa novim gostima donosi vam nove teme. Ove nedelje u Uskršnjoj Vikendici ugostili smo maturante muzičke škole Josif Marinković. Predstavljamo vam prirodnu kozmetiku Vin radionice. A na terenu smo zabeležili sledeće priče. Jako lijepo od grada što se ovoliko uključuje, bilo je i humanitarno selo i pozorište organizovalo također, mislim, jako je lijepo. Jel vam ovo znači? Pa znači, svaka novčana pomoć znači, imate i za terapije, lijekove, suplemente, zaista nam svaka novčana pomoć znači. A kako je Matijino stanje trenutno? Mate je trenutno dobro. Očekuje nas opet rehabilitacije u banji i tako, ali dobro je. Za sada je dobro, nadamo se da će tako i ostati. Emisija Vikendica, nedelja u 17 časova. Iako je ženski odbojkaški klub Klek ispao iz Super lige, ipak u tom takmičenju gledat ćemo veliki broj igračica iz našeg regiona u drugim klubovima. Među njima i Milana Raljić koja nastupa za Tent iz Obrenovca. U Super ligi Srbije za odbojkašice igra veliki broj igračica upravo sa našeg područja. A u jednoj od najboljih ekipa, ekipi Tenta, nastupa Milana Raljić. Pa na poziv čelnika kluba dogovorili smo saradnju i na kraju se ispostavilo dobro, dobra ekipa, dobar sastav generalno, dobar trener, dobri su uslovi i zadovoljna sam u klubu. Milana je zadovoljna svojim statusom u ekipi iz Obrenovca. Posle dve godine sam opet u Srbiji, tim je zaista dobar, igračice su mlade, trener je također mlad, želim dokazivanja u ženskoj odbojci, svi su motivisani. Tent je ligaški deo Super lige, završio na drugoj poziciji i u play-offu je počeo pobedom. A Milana očekuje najviše domete svoje ekipe u ovoj sezoni. Najviše moguće. Sada smo trenutno drugi na tabeli i nadam se najboljem, nadam se finalu. U ekipi Tenta nastupa i talentovana Zrenjaninka Milica Vidačić. Ona je odbojkašica od koje se mnogo očekuje u budućnosti. Gomex, vikend akcija. Suva pančeta, cena za 100 grama, 119,99. Čokolada za kuvanje, Desert Chef, 300 grama, 199,99. Svinsko mleveno meso, 800 grama, 499,99. Vaš Gomex. Dečiji dani kulture u Laguninim i Delfi knjižarama od 5. do 7. aprila. Dani velikih popusta do čak 40% na izdanja za najmlađe. Budite u igri sa knjigom. Vaši Laguna i Delfi knjižare. Nova superiorna receptura. Baš ukusna. Zlatiborac alpska kobasica. Samo u Gomex Totalu. Više od 1000 artikala na sniženju do kraja marta. Šešir na krivi, lakše se živi. Vaš Gomex. Savršenstvo nije samo reč. Ono označava sve što prevazilazi normu. Oslobodi se stare izvesnosti i prihvati nove oblike energije. Idi sve do kraja. Jer ništa nije nemoguće kad izađeš iz kalupa. Najnoviji Hyundai Tucson. Još bolji. Gomex, specijalna ponuda. 100 artikala po 100 dinara. Energetski napitak Hel, 2 komada. Pašteta Argeta, šumeće tablete i još mnogo toga. Od 18. do 31. marta. Vaš Gomex.
Poštovani gledaoci, za vikend će biti sunčano vreme. Maksimalna dnevna temperatura biće do 28 stepeni. U nastavku pratite emisiju BioStil, potom dokumentarni serijski program, a uz 22 časa pratite još jedno izdanje informativne emisije Dan. A sada ćemo se još jednom podsjetiti najvažnijih vesti dana. Nastavlja se podsticaj u razvoju starih zanata. Šestočlana porodica iz Čente dobila novi dom. Otvorena nova izložba u Kulturnom centru Zrenjanina. Za vikend sunčano vreme. Poštovani gledalci, bile su ovo vesti Radio Televizije Santos. Hvala na pažnji i prijatno večer. Ostanite dalje uz naš program.